Šta kažete nekome kada vam mnogo dosađuje? Kad mi mnogo dosađuje? Pa znaš šta, obično ne kažem ništa, nego se izvučem na neki drugi način i odem negde. Smislim da moram da idem. Pogledam da se izgubim, ne kažem ništa, tada bolj kažem. Šta ima ništa, nikad do sad nisam rekao jako dosađuje. Ono, kad vam neko baš dosađuje, šta mi ste rekli da im peti? Šta mogu reći? Aj malo, prestani sa davljenjem i gotovo. Pa ignorišam ništa posao. Moram da palim. Te dosadan, brate. Šta drugo da kažem? Jako dosadan. I da me zaobiđe negde, nemam pojma, pravo da vam kažem. Dosadan si.